Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Televizija KCN, 18:00 subota. Pravo vreme, pravo mesto. Uživat ćete, verujte mi, emisija Prva noć sa doktorom Sandrom Zederom i KCN-om obrađuje javni život, ali na neki drugi način. Najumniji ljudi javnog života su ovdje preko puta mene u vrućoj stolici. Mnogi su se otvorili više nego što su se igde otvorili i meni je velika čast da ste to vi primetili i da smo dobili preko 4000 mailova kako iz Srbije, tako iz bivše Jugoslavije, a posebno je drago da smo dobili mailove iz Amerike, pošto je ova emisija jedna od dve koje se emituju na američkoj televiziji za srpski narod, odnosno srpski govorno područje. Što se tiče večerašnje emisije, imat ćemo mnogo interesantnog, ali pre toga treba reći da je sa nama Zeder, autosigurnosni sistem. Kompanija Zeder je imala i njuha da bude koproducent sa Kopernikusom ove emisije, tako da kogod ima Zeder u njegovom automobilu, automobil je siguran 100%. Dakle, i u Americi sada više od 6000 ljudi čeka na ugradnju Zedera, što je fascinantna pojava. Što se tiče Toyote, Toyota Živković preselila iz Beča u Beograd. Svi Toyotini automobili mogu biti pregledani besplatno, dakle to je jedan kuriozitet za sve vas. Dakle, besplatan pregled koji nije ni jeftin, nakon toga dijagnostikovanje i rešavanje problema u vrlo kratkom roku. I naravno s nama Nameštaj Đorđević, koji je, od kad ja radim sa mnom već 10 godina, veoma udoban i veoma dobar za jednu ovakvu emisiju. Meni je velika čast i veliko zadovoljstvo predstaviti večeras čoveka koji je jako uman što se tiče sportskog života u svojoj oblasti, čovjek koji je jedan od dva, po meni, najbolja komentatora na području bivše Jugoslavije. Namjerno kažem bivše, pošto je poznat iz vremena Jugoslavije. Dakle, jedan je od njih Mladen Delić i drugi je Milojko Pantić. Milojko, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, doktore. Jesam pogrešio nešto? Pa dobro, ne volim ja takvu vrstu predstavljanja. Ja sam Milojko Pantić, jedan penzionisani sportski novinar. Ono što sam radio 40 godina, radio sam kako sam najbolje znao i umeo. To ljudi sada porede sa ovim današnjim reporterima i kažu to je bilo bolje vreme. Nije na meni da o tome sudim. Niste imali internet, ali Mladen Delić je znao informacije koje niko nije znao, a također i vi, vas su zvali srpski Mladen Delić. Apsolutno. To su bile dve škole televizijskog sportskog reporterstva, zagrebačka i beogradska. Zagrebačku su predvodili Mladen Delić i Milka Babović, a beogradsku Dragan Nikitović i Vladan Stojaković. Razlika između te dve škole je u tome što je zagrebačka škola se zasnivala na faktografiji i na temperamentu Mladena Delića. Koji je bio Splićanin. Apsolutno. A beogradska na čistoj improvizaciji i elokvenciji. To je i inaugurisao Dragan Nikitović. I ja sam pokušao da spojim te dve škole sportskog reporterstva i mislim da sam uspeo. Ne da mislite, nego ja sam ubeđen da ste uspjeli. Pošto se ova emisija zove Prva noć sa doktorom Sandrom, ajmo odmah to da završimo. Imate li vi neku da raščistimo od te prve noći? Koja vam je ostala po dobrom, a koja po lošem sećanju Prva noć? Jel mogu ja o dve noći da govorim? Kod mene možete sve. Dakle, prva noć po lošem, koje se sećam, je noć u Padinskoj skeli, u zatvoru Padinska skela, popularno Padinjak. Noć je 4. januar 1979. Razlog? Dakle, ja sam bio reporter, mlad reporter i dobio sam zadatak da maj mesec je bio da svetsko prvenstvo u boksu u novo podignutoj hali Pionir napravim reportažu za sportski pregled JRT-a, Jugoslovenske radiotelevizije, o celom svetskom prvenstvu. I tog dana je bilo finale, nedelja je bila i ja sam krenuo svojim automobilom na posao u Pionir i išao sam
preko Makedonske, pa sam teo da skrenem u tadašnje 29. novembra, sada Despota Stefana bulevar, i na uglu Makedonske i današnje braće Jugovića, ja mislim, to je ovako u 90 stepeni ugao. Ja sam sačekao da pešaci koji su išli od Trga Republike prema Makedonskoj prođu i kad je zadnji prošao, ja sam krenuo. Žurio sam jer sam kasnio. Odjednom čujem udarac u automobil pozadi i okrenem se, prvo se uplašim jer to je eksplodiralo kao bomba, a onda ukočim auto, jer je tu malo i nizbrdica u toj ulici, ukočim auto, ugasim ga ručnom i onom čoveku koji mi preti prstom, izletim i kažem, pa nije ti ovo dedin auto, pa da ti tako lupaš. On je ulubio auto ovako. I pokušam da ga udarim, ali on bio visok, nisam uspeo, ali sam video da auto već ide, nisam ga dobro ukočio i ja brzo nazad, nisam uspeo ni da ga udarim, ni ništa. Brzo nazad odem, obavim svoj posao. Posle 2 meseca dobijem poziv od sudije za prekršaje i prije da sam zgazio čoveka, da sam uleteo u tu raskrsnicu sa 120 na sat, da sam zadnjim krajem automobila, pazite ovo, zadnji kraj automobila zgazio čoveka i sudija kaže, šta imate da kažete? Ja kažem, ja sam ne za zatvor, ja sam za ludnicu, jer a onda sam izašao i kao jednim udarcem, pesnicom, on je išao sa ženom, nokautirao ženu, polomio mu naočare i svašta. Ispostavilo se da je to bio sudija za prekršaje, gradski sudija za prekršaje. Koliko ste bili u zatvoru? I da ja niko nije mogao da me spasi živ. Čak je direktor RTS-a, tadašnji Milan Vukoc, zvao ministra policije, državnog sekretara unutrašnjih poslova i rekao, slušaj, pa evo, to se nije uspeo i na kraju sam ja morao da idem u zatvor. 8 dana sam bio osuđen, bez prava zamene, jer tada je moglo i da se plati. Da platiš svaki dan zatvora i da se ne ide u zatvor. Ne, mene su strpali u zatvor i ja sam te noći osedeo. Bio sam tako, imao sam crnu kosu kao ti, doktore, ali ujutru, te prve noći u zatvoru, ujutru kad se pogledao u ogledalo, video sam da sam seda. To je jedna noć. A za drugu ćemo nastaviti, samo da pustimo neki prilog, pošto ste jako interesantni. Ja mislim da bi mi mogli celu emisiju bez priloga. Ali moramo se malo okrenuti i interesantnim dešavanjima koja su se dogodila prethodne nedelje. Naš Milan Jeftić, kao i svaki put, uradio jedan interesantan prilog, Marija Karan, i da vidimo što je uradio, pa se vraćamo na priču. Znači, Milojko, prva noć u zatvoru vi posedeli, da vidimo drugu noć, odnosno prvu noć po dobrome ili po lošem hoćete? Isto po lošem. Šta je druga noć? Ja sve noći pamtim, iako sam noćna ptica. Ja nikada ne zaspim pre 3 sata, ali ta druga noć je kad sam otpušten iz RTS-a. Stvarno nisam mogao da zaspim do ujutru. To je i sramota. Celu svoju karijeru, dakle, posle 35 godina rada u RTS-u, ja sam dobio, pokojni Aleksandar Tijanić je potpisao rešenje o otkazu. Kao neuspešan u poslu. Neuspešan u poslu. Ja sam razmišljao, pa šta je, o čemu se radi, šta je tu pozadina. Naravno da je bilo tu svega i svačega. Sve je počelo 1993. godine, kada je Demokratska stranka pokrenula peticiju za ostavku Miloševića
Ja sam potpisao tu peticiju i sutradan je u tadašnjoj našoj borbi na naslovnoj strani osvanula vest kao prvog dana akcije Demokratske stranke, 100.000 potpisa u Beogradu, u podnaslovu između ostalih potpisali, pa onda kaže književnik taj, glumac taj, slikar taj, reditelj Vida Ognjenović i novinar Milojko Pantić. Ja sam sa tim otišao kod mojih prijatelja u Maderi, pokojnog doktora Ace Obradovića, i pokazao mu ono, jer on je bio za Jugoslaviju, a ja sam bio za Srbiju. Ja sam govorio da Srbija treba da se osamostali, da se odcepi od Jugoslavije i gde bi nam bio kraj da je to tako urađeno. Danas bismo mi bili glavna država u ovom regionu. Ali mi smo branili Jugoslaviju, branili onaj sistem i tako dalje. Ja sam pokazao Aci Obradoviću, evo, rekao, kako se ja borim. Iako sam, Milošević je srbovao kao bio vožd srpski i tako dalje. Rekao, evo, vidiš, Aca je govorio, on nas vodi u rat, ti nisi normalan i tako dalje. Evo, rekao, vidiš, ja sam potpisao da Sloba podnese ostavku. I Aca mi je rekao, moj frajeru, tek si sada nadrljao. I tako je bilo. I bilo. Posle 2 meseca, tadašnji, nećemo pominjem ime, tadašnji generalni direktor RTS-a, bio je potpredsjednik SPS-a, mi potpiše rešenje o prinudnom odmoru. Prinudni odmor. Primaš, u to vreme, ona inflacija, primaš platu 6 maraka, a kad si na prinudnom odmoru primaš 1/3 te plate, znači 2 marke. I Marko Marković je tada bio pokojni također u redakciji, glavni urednik, i dođe kod mene i kaže, slušaj, hoće da te otera na prinudni odmor, šta da radimo? Kažem, kako to misliš, šta da radimo? Pa kaže, ti poznaješ sve ove rukovodioce SPS-a, ajde okreni nekoga, oni su zvezdaši, ove zvezdaše, recimo Radmila Bogdanovića i tako dalje. Ali džabe, oni kad postanu veliki... Tako je, neko te ne pita ništa. Ja kažem, Marko, neću nikoga da okrenem. Znaš šta bih ja uradio da sam na tvom mestu, da tebe hoće da oteraju na prinudni odmor? Ja bih rekao prvo mene, pa onda Marka. Ali dobro, okej, nismo svi isti, tako je. I ja odem na prinudni odmor. 4 godine sam bio van posla. Jedva sam se nekako vratio. I onda, posle pada Miloševića, ja postanem ponovo urednik redakcije. To je trajalo 3 godine i kad je došao na čelo redakcije RTS-a Tijanić, posle godinu dana, 2005. reorganizacija i on meni potpiše otkaz. Kao ocene uspešnosti, zalaganje, samostalnost u radu, disciplina, ne znam šta sve ne. Neposlušnost. Tako je. I dolazi tadašnji i današnji urednik sportske redakcije i kaže, Panto, daj da vidimo za ove tvoje ocene. Kaže, a ja sam ga primio, on je došao iz Prištine, ja sam ga primio na posao kao izbeglicu iz Prištine. Ja kažem, šta da vidimo? Pa kaže, ocene treba se oceni razne oblasti. Ja kažem, daj taj formular da ti ja potpišem blanko,